Genieße Zeit mit deinem Partner. Uživaj u vremenu sa svojim partnerom. Genieße, genießen, glagol genießen, uživati. Genieße Zeit, uživaj vreme. Nemci ne kažu uživaj u vremenu, nego kažu uživaj vreme. Uživaj vreme sa svojim partnerom. Mit deinem Partner. Mit deinem Partner. Sa svojim, deinem. Opet, kakva je ovo vrsta reči deinem, svojim, kakva je to vrsta reči? Da li neko zna odgovor? Svako onaj ko planira da polaže, makar i A2 nemački, morat će da zna ovakve stvari. Tako da bolje je da to na vreme naučite kad je lako i kad je uz naš kvalitetan i lagani program. Dakle, deinem Partner, svojim partnerom, to je zamenica i to kakva vrsta zamenice? Prisvojna. Znači prisvajamo nešto, čije je nešto.